Da li se glavno vas i seća kako je predstavljao Akamuru u ono vreme? Dobar kupac, siguran kupac, odlično. Kako bi sada predstavio firmu Makaron Moda? Idete kod njih. Akamura je dobila podršku Ministarstva ekonomije. Dobro. I mi smo tad kad je kupovala 1. maj, dobili informaciju da je kupila ponos slovenačke industrije Mur. Tako je. I da je kupio, da kupuje 1. maj na nagovor nemačkog bossa. Šta sam mogao drugo da kažem nego da je dobar kupac? Nažalost, nisu ispoštovali ono što su planirali, ali da kažem nešto u njihovu odbranu, dobili su 1300 početnika. I godinu dana su bile i više tekstilna škola nego tekstilna fabrika. Tako je. I završili tako kako završili. Evo sad imamo još bolje. Emirolja. Šta sad taj ko je pitao ovo želi da kaže? Što sad Emirolja nema 500, 700, 800, 1000 radnika? Zato što izgleda da nema toliko tekstilnih radnika u Pirotu, ili je on možda dao... Ili je on možda dao loše zarade. Koliko sam razumeo, ljudi koji su bili u fabrici Makron u Velikoj Plani, gde radi već 2 ili 3 godine, su izuzetno zadovoljni. I radnici, i ovi koji su otišli. Daj, ja se nadam da će Makron biti dobar poslovac. Nemojte od mene, ni vi, bilo ko je ovde pitao, da očekujete da poslodavce etiketiram dobar, loš, zao. Ne, moram da govorim da ste pitali. Mi stvaramo uslove da Pirot bude dobra destinacija za investitora. Okay. Ako je neki investitor, kao što je Makaron, došao u Pirot, uložio značajna sredstva u opremu onog objekta Salaha koji je bio ruševina, a sad ćemo da vidimo kako izgleda, ako je u planu da zaposli 300-400 radnika, ako sklapa ugovore gde je najmanja zarada 20% veća od minimalne zarade, a omogućava da idu u plate do 50 i više hiljada dinara, mi to moramo da mu damo grace period, okay. Neki da vidimo kako se čovjek radi.